Interesantno je da je ideju za knjigu Testament, koja zbilja nosi ozbiljan naslov, a tema koliko god bila ozbiljna i da kažem svakidašnja i danas, opet je obrađena na jedan lagano duhovit način, a tvrdim da nije daleka ni ovdaš, ni sadašnjem trenutku u kome živimo, iako se priča događa između dva rata. Inače, ideju za testament sam dobila davno, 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 pa je to sve čekalo da stane na papir. Jednog dana sedim ja kući i dolazi mi u goste deda Đoka Kučkadin, koji je onda imao 80-ak godina, a evo već skoro 30 godina nije sa nama. Upokojio se, on je beskrajno voleo da mi priča o starom Pirotu. Kao uspomena na njega ostale su, pa, 40-ak audio kaseta sa njegovim pričama i divno oslikanim likovima ljudi starog Pirota koje je poznavao. I kaže on meni: "Tu, brate, došlo vreme, ne znaš ko ti šta misli." A ja kažem: "Pa deda Đoko, nikad nisi ni mogao da znaš, osim ako ti neko nije drag, blizak i ti njemu." Okay. Jest da je tako, nije da nije. Ali da vidiš kad uđe strah u pamet, kako se sve preokrene. Kažem: "Ne znam na šta misliš." "E, vo vrem ja ono, kad dođe u Pirot mandrak." Kajem: "Ko je došao?" "Mandrak, bre, dete, mandrak." Kajem: "Ali ne znam ko je mandrak. Znam iz stripova. Mađioničar mandrak i njegov pomoćnik Lotar, koje sam kao dete čitala." "Ma ide, bre, pusti tog mandraka, taj ništa ne zna. Ovaj što je došao u Pirot, sve zna. I šta si ručao juče? I šta si prošle godine šapnuo komšiki na uvo da niko ne zna? I ako si pogrešio kad si naplaćivao mušteriji u radnji? Ma sve, bre, na ovom svetu zna." Pa kad on dođe u Pirot i predstava u Nacionalu, svi se Piroćanci sakupili, ali sa strahom. Kome će šta da kaže? Da ne otkrije neku tajnu? Pa se narod propoštenio, pa prodobrio, pa vraćaju staro zaboravljene dugove. Pa komšinice šalju jedna drugoj, koje šta umesila, kaže, da raskvasi usta. Ma narod fin, ali kome šta pogođeno ne znam. Ali Pirot dugo nije zaboravio mandraka." A ja kažem: "A kad je to bilo, deda Đoko?" A on po običaju, jer mi je uvek tako odgovarao na ta pitanja kad ga pitam za vremensku odrednicu, a on kaže: "Što me pitaš gluposti? Pa zna se kad je bilo u vreme kralja Aleksandra." Prošlo je mnogo vremena. Ja preslušavam stare trake i naletim na taj razgovor sa deda Đokom. To je rodilo ideju da napišem testament. Znači, stavljen je između dva rata, a sama priča da mandrak je tu da otkrije istinu,
ali je stožer oko koga se vrti cela priča, bogato nasleđe stare udovice koja nema decu, a koja ima dućane, vile, kuće, novac u banci i u Beogradu i u Pirotu, a od rodbine ima jednog sestrića, dve sestričine i jednu unuku. Te tri porodice se halapljivo obrušavaju na eventualno nasleđe bogate tetke. Tu je ono što ide uz novac, tu je i ljubav. Jedina unuka bogate bake, Katica, voli Milana. Roditelji, očekujući bogato nasleđe od bake, žele da se presele u Beograd. Tamo će naći bogatog zeta, najmanje ministrovog sina ispod toga. Ne idemo, može samo gore. Javlja se sukob između roditelja, ćerke, između dve tetke, teča, koji isto žele da uzmu veliki deo, ako ne i kompletno nasleđe. Mandrak se pojavljuje u Pirotu kao školski drug momka Katičinog Milana i nastupa pod imenom Mandrak u Nacionalu, znajući celu priču o nasleđu. Tu se otvaraju vrata za rešenje problema i jasno duhovit i veseo kraj komedije. Recite mi, ovo je dramski tekst, tako bismo mogli da kažemo. Da. Kakvi su vaši planovi za dalje? Hoće li ovo možda biti prikazano u našem pozorištu? To je sad znak pitanja, jer to u svakom slučaju ne zavisi od mene. To zavisi od onih koji određuju uređivačku politiku našeg pozorišta i od toga koliko imaju smisla i za tekst i za planove, koliko bi to moglo ljudi da okupi i da konačno da donese finansijski prihod pozorištu. Ja, znajući dobro posao koji evo radim 55 godina, ni manje ni više, ja znam da je to nešto što bi imalo, da kažemo trgovačkim jezikom, veoma dobru prođu kod naših ljudi, zato što su naši ljudi od uvek voleli lepe zaplete vezane za autentični događaj. Normalno, tu dodajem i svoje umetničko pravo da ga obogatim drugačijim likovima i pričom, ali verujem da bi to imalo mnogo uspeha. Pozorište je još pre nego što je knjiga objavljena poželelo da to stavi na svoj repertoar i onda je zavladala tišina. Niko mi nikad nije rekao šta se dogodilo, zbog čega se odustalo, čak je Đoka Đurđević pozvat kao Đorđe Đurđević iz Beograda, doveden kao režiser i onda je pao čaršav na sve. Šta je bilo ispod tog čaršava, nisam saznala. Niti me neko obavestio. U svakom slučaju, ideje je bilo. Tako i to je. Ne znači da to neće biti realizovano sigurno, u narednom periodu. Ono što je posebno interesantno u ovom testamentu jeste da je on na dijalektu. Da. To je ono što Pirućanci posebno vole i uvek rado čuju, pričaju svoj jezik i vole da to vide negde. Kako je bilo te večeri kada je bila promocija
Održana je u galeriji Čedomir Krstić. Tako je, tako je. Predivno. Eto, to je jedna najkraća reč. Čak Ljudmila, gospođa iz Bugarske, koja je direktor jedne velike izdavačke kuće u Sofiji, bila je prisutna sa svojim kolegama i na Facebooku objavila fotografije sa velikim poštovanjem uz komentare i bugarske publike da je ovoliki broj prisutnih pouka njima da nauče da poštuju svoja dela i svoje pisce, dok je Ljudmila sa puno, puno ljubavi i poštovanja govorila o prepunoj sali gde nije imalo mesta da se stane. Inače, jeste, Piroćanci beskrajno vole svoj govor. Ja ne kažem nikada dijalekt, to jeste staroštokavski srpski govor, a dijalekt, pa dijalekt utoliko što službeni srpski govor odudara od staroštokavskog srpskog govora. A konačno, jedan govor mora da bude spona i veza za sve govore, u ovom slučaju ovaj koga mi pogrešno zovemo književni. Književni govor je i ovo, jer je i to književno delo pisano na pirotskom govoru. Književni govor su ponudili i Bora Stanković i Stevan Sremac i niko ne može da kaže da to nije književni govor. Službeni srpski jezik nije jedini književni govor na ovim našim prostorima. Tako da sam se ja uvek borila da sačuvam urbani pirotski govor. S obzirom da je u ova naša vremena već od 70-ih godina na ovamo, sela su se ispraznila, sve je sišlo u grad kao najbliži veći centar, a po poslednjem popisu starih Piroćanaca je ostalo negde oko 1500. Što znači da je preovladao govor okolnih sela, koji jeste, ne kažem da je to, da to nije pirotski govor takođe, mada se razlikuje ako se pođe prema Visoku, prema Babušnici, prema Dimitrovgradu, prema Palanci. Tako da ako na srpskom kažemo gde, na pirotskom kude, na selu kažu deka, od deka si, do deka čineš. Postoji razlika, a ja se borim da, eto, pokušam da očuvam urbani pirotski govor koji se sve više gubi, utapa i zaboravlja. To je, čak evo i kad razgovaram sa ljudima, kad je u pitanju stari urbani pirotski govor, mnogi od njih stoje zbunjeni. Samo jedan mali primer. Odvela sam baku kod lekara. Znači, moja nana je rođena u Pirotu 1900. Njen otac 1840. a umro je 1944. Njena majka rođena u Pirotu 1856. To je 7 generacija unazad koji su rođeni u Pirotu. I u porodici se sačuvao taj stari govor. A sad jednom prilikom
pita medicinska sestra moju nanu, kaže, a što ste tako zabrinuti? Ne brinite, sve će biti u redu. A ona kaže, ne sam, nego te kvoja si mi čereto. Odnosno, izraz lica mi je takav. Ili, u vinogradu smo, u Žukovu, nana zove komšiku baba Zagorku da dođe na kafu ispred kolibe. Baba Zagorka dolazi i čuje se kako ispred baba Zagorkine kolibe mekeće koza. A nana moja kaže, Zago, trči, možda se je obesila. A baba Zaga nonšalantno. Ne je, ništa nju ne je, nego je tekvaja, tuturuklija. Kako sad objasniti? Da pokušam, tuturuklija ne voli da ostane sama, druželjubiva. Eto, ako može da se ta. I čim ostane sama, ona vreči. Te reči, tuturuklija, čere, bazbađim, to je nešto što mladi prvo ne znaju danas i čak se stide svog govora kad se nađu u drugoj sredini. Koliko je mladih bilo te večeri sa vama? Mnogo. Je li bilo zanimljivo? Mnogo, i te kako. Čak u programu su učestvovala i deca isturenog odelenja škole Vuk Karadžić u Velikom Suvodolu i pripremili jedan deo prvog čina, veoma lepo, sa svojom učiteljicom Snežanom Radenković, koja je to pripremila sa njima. Deca su pobrala neviđene aplauze, jeste i ostali učesnici, i Saška iz glumišta našeg, iz pozorišta, divna, divna mlada glumica, Dunja Činče, Aca Lisa, Saša nije mogao da dođe, Aleksić, jer je eto imao zdravstvenih problema, pa je par sati pre početka promocije morao da se izvini, nadam se da je sada dobro, eto, to je jedno podsećanje, moram da ga pozovem da pitam kako je. Tako da smo svi mi, uključujući i mene, improvizovali njegov deo, ali veoma uspešno. Tako da mi je recimo bilo beskrajno drago kad je jedna mlada žena sedela tu u prvim redovima, ustala posle velikog aplauza, da kažem na otvorenoj sceni, i stavila mi na sto u ukrasnoj kesi čokoladu Najlepše želje, a posle završetka promocije, čovek 60-ih godina daje mi kesicu i ja kažem, ne, nemojte, molim vas, ne, to je za tebe, ovako nisam uživao, ne pamtim otkad. Ja otvorim, unutra je kesica smokija i čokolada sa jagodama. To je tako divan poklon da probudi sva osjećanja u čoveku. Eto, na kraju bih vas pitala, s obzirom da ste pomenuli da je negde vaš cilj da očuvate urbani pirotski govor. Između ostalog. Da. A takođe uvek se trudite da predstavite ovaj kraj, to vaše bogato iskustvo na što interesantni način. Da. Recite mi, šta želite sada posle ovog ostvarenja da poručite vašim sugrađanima i naravno posebno mladima? Koja je vaša poruka u cilju očuvanja našeg govora i naravno sa ovim testamentom? Poruka je milion i jedna. Ali ako je već u pitanju naš grad, volite ga, samo je jedan. To je nešto, ja zato i kažem često, da je Pirot na mene stavio pečat trajnog vlasništva. I tu više ništa ne može da se promeni.
ja sam sve to prenela na svoju decu. Tako da, evo, sećam se jedne male anegdote, kad je moja starija ćerka, predavajući u Beogradu engleski, rodili su nešto iz gramatike, upitno odrečni oblik, pošto je videla da to vrlo teško razumeju i prihvataju, ona kaže, evo objasniću vam na primeru. Moja nana kuva kafu za goste, misli na moju majku. Kuva kafu za prisutne goste. U kutiji nema dovoljno kafe. I ona se obraća mom deki, odnosno mom ocu, i kaže, Joce, el ti je li nečeš kave? Upitno odrečni oblik. I ona njima to ispriča na pirotskom. Iako su Beograđani, svi su razumeli i odjednom im je bio prihvatljiv, shvatljiv, upitno odrečni oblik. Ti, Joce, li nečeš kave? Pitam te u želji da odbiješ. Tako da, ne treba se stideti svog govora. Treba znati zvanični, prihvaćeni govor, čisto zbog najnormalnije komunikacije, zbog opšte kulture, ali nije ništa manje, čak je veoma nekulturno zaboraviti govor gde si rođen i odrastao. Činjenica je, i o tome govore svi veliki lingvisti, da pirotski govor sadrži dosta staroslovenskih reči, recimo tlsto. To je nešto što je masnije, što je, to je staroslovenska reč, da ne nabrajam puno njih, i da on potiče iz vremena Nemanjićke Srbije. Jasno da se ogradimo, bez obzira što on ima tako dugačak tok. Jezik je živa materija, na nju se utiče i sa strane, i dolaskom drugih, i komšijske države. To je mešanje reči, ali osnovni tok, matica, vuče koren iz nemanjičkih vremena, što je veoma lepo. Evo, desilo mi se da me je recenzent Jovan Ćirilov, dok je radio recenziju, pozvao telefonom i kaže, ej, mislim da si pogrešila, misaono si pogrešila u jednom delu teksta. Ja, šaleći se, kažem, ne verujem. Ja sam ko Staljin, nepogrešiva. A on kaže, ma lepo je da se našališ, ali ti ovde pišeš da Katica razgovara sa baštom, valjda sa cvećem u bašti. Ne. Ja sam lepo rekla i to što sam napisala, to i mislim. Ali ona ne razgovara s baštom, nego s baštu. A on kaže, a šta je to? Otac. Pa ja nikad nisam imao prilike da čujem sa kojom rečju vi povezujete ovu reč. Da, znam, tatko, ali bašta? Pa kaže, ma, znate šta je kulturna baština, istorijska baština? To je sačuvano iz perioda vo vremja ono, pa je čak ušlo i u naš zvanični jezik kao, eto, baš kulturna baština. A mi kažemo, ili očevina, mi kažemo baštinija, odnosno istorijska baština. On kaže, ju, idem večeras na sastanak Bitefa. Svima ću da ispričam, naučio sam nešto novo. Tako da je istina da je naš pirotski govor bogat i prebogat.
I vrlo jasan. Da. I na nama je da ga očuvamo. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i eto novim utiscima sa promocije koje ste podelili sa nama. Hvala i vama i nadam se da ćemo imati prilike da se još koji put čujemo i popričamo.